Danima već, apropo kako se ocenjuje ne samo ovde, nego i u regionu, neviđene borbe državnog vrha Srbije za neusvajanje rezolucije o Srebrenici, pa onda i pre i posle posete kineskog predsednika Xi Jinpinga. Opozicije i njima naklonjeni mediji tvrde kako se Aleksandar Vučić dobrano zamerio zapadnim partnerima i kako se već odrekao evropskog puta naše zemlje, samo što to, kako kažu, još nije javno obelodanio. A danas, kada je predsednik razgovarao telefonom sa nemačkim kancelarom Olafom Scholzom, a u posetu našoj zemlji stigla supruga predsednika Ukrajine Olena Zelenski, govori se o tome kako je Vučić rešio da okrene leđa Miloradu Dodiku ili ti Republici Srpskoj, odnosno da su Rusi navodno ogorčeni njenom posetom, pa pitaju predsednika Srbije da li je beskičmenjak, kako prenosi portal Nova S. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus, vaš i moj gost, potpredsednik Srpske napredne stranke, dr. Vladimir Orlić. Gospodine Orliću, dobar dan i vama, dobrodošli. Dobar dan i vama i gledalcima. Kako tumačite evo, sve ove napade, da krenemo od toga koji izrekoh u najavi, evo, posebno evo, ovo je poslednje vezano za, na primjer, razgovor sa Scholzom i posetu delegacije iz Ukrajine. Interesantno je da stižu sa takozvanih prozapadnih medija u kojima se, na primjer, istovremeno može i pročitati da da je Vučićeva borba da se spreči rezolucija u Ujedinjenim nacijama o Srebrenici nastavak genocidne politike, kako se može pročitati konkretno u dnevnom listu danas. Svi ti tajkunski mediji i ovi njihovi dnevni tabloidi i televizija, imaju ih onoliko, u principu uvek istu stvar rade. A to je jedna neprekidna, prljava kampanja, najodvratnije moguće i najsirovije moguće propagande protiv jednog čoveka, mislim na predsednika Srbije Aleksandra Vučića, naravno, i bukvalno svega što on kaže ili uradi. Bez ikakvog rezona, smisla, logike, kako sad pokušavate da tu nađete neki ugao, oni navodno zastupaju neki stav, neku politiku, pa što nije u skladu sa tim, to napadaju, to ne postoji. Dakle, bukvalno sve. I kad vam se čini da to nikakve veze jedno s drugim nema, ne možete sad u isto vreme i da kažete ne valja što je predsednik Srbije video predsednika Kine, a onda kaže u sledećoj rečenici, a nije dovoljno bio sa njim, nije dovoljno ukazao pažnju, nema veze jedno s drugim. Tako i ovo, odnos prema, ne znam, Ukrajini, Rusiji, Evropi, Americi, Africi, čemu god hoćete. To su neverovatne stvari, samo za nekoga ko ne razume o čemu se radi. A to je samo pokušaj da se nanese neka šteta jednom čoveku bez ikakvog rezona, smisla i logike. I kad pričate nekad i upotrebite onaj izraz, to je lična mržnja prema jednom čoveku. To je istina, jer u to vam stane sve. I onda tu nikakve dalje pameti nema. Kažu, nije dobro što se predsednik Srbije suprotstavio ovom predlogu za rezoluciju o Srebrenici. I sad objašnjavaju kao zašto to nije dobro, i onda vi vidite da nešto što je prosto neverovatno, ne možete da zamislite da je tako nešto moguće na bilo kom drugom mestu, neku drugu državu da nađete, neki narod, da tamo ima nekoga ko insistira da kaže ne, ne, mi hoćemo da naš narod bude žigosan kao narod koji je počinio genocid. Mi hoćemo da naša država trpi štetu. Mi hoćemo da nam ukinu ono što su ljudi teškom mukom izborili da bi se zaštitili, da bi negde preživeli. To ne možete da nađete kao sličan primjer na bilo kom drugom mestu. A ovde imate i takve genije koji... I da je to i nastavak genocidne politike. Da, da, da. Znači njima nije dovoljno da kažu mi nismo saglasni s nečim. To su neverovatne konstrukcije. Kažu bukvalno u tom tajkunskom tabloidu, to je ovaj Danas, kaže to je politika koja je genocidna u kontinuitetu. To kažu za sopstvenu državu, za sopstveni narod, jer kad pričate o zvaničnoj politici na bilo koji način, vi govorite o svima. I nema tu onih pokušaja da se neko pravi nevešti naivan, pa kao ne, ne, to nema veze s narodom. Stvarno. I vi ćete da nam objasnite da je to baš tako i mi ćemo svi da to progutamo i kažemo pa jeste u pravu si. A onda svi znaju šta sledi dalje i kako baš takav scenariju razrađuju dalje, jer to u ostalom i sami kažu. Nedavno je bilo, mogli to da se vidi, objašnjava ona njihova Aida Ćorović. Kaže, pa da, da, jeste ovo napravljeno sa idejom da predstavlja opterećenje ili optužnicu i za srpsku državu i za srpsku crkvu. Sve su nam lepo objasnili šta nam misli spremaju. A mi treba da budemo dovoljno glupi ili da se pravimo glupi. A zašto bismo mi to radili? A da kažete da je naša državna politika, država, narod, kako god hoćete, genocidan u kontinuitetu, pa ne postoje odvratnija stvar koju ste mogli da kažete. Pritom da budete svesni da lažete, to je veoma važno. A drugo, da se ne napitate ni na sekundu. Ako ste u stanju da na taj način tako jeftino trošite reč,
kao što je genocid. A kakva nam onda reč treba? Jel postoji takva? Da li su izmislili već? Da opiše ono što se dogodilo našem narodu. Ono što su radili drugi našem narodu, jer mi nikada nismo bili narod krvnika i dželata, već suprotno tome, narod onih koje su drugi ubijali. Bilo je pre nekoliko dana prilike da se podsete malo, pošto su išli predstavnici i naše države Srbije i predstavnici Republike Srpske, ali i mnogi ljudi iz sveta, cenjeni ljudi, neki među najvrsnijim poznavaocima problematike kao što je tema Holokausta, u Donju Gradinu, da govore o stotinama hiljada ljudi koji su pripadnici našeg naroda, i Srbi, i Jevreji, i Romi, koji su tamo ubijeni. Stotine hiljada ljudi. E ako ste u stanju da ovde koristite reč kao što je genocid, kao da ste rekli nekome dobro jutro, a kojim ćete rečima da opišete to što se našem narodu dogodilo? I onda će tisti da vam kažu, ne, ne, to nije to. To nije to, nego je genocid nešto drugo. Šta to što su oni rešili da nazovu na taj način? Zašto? Zato što je to njihova politička agenda. I to nema nikakve veze ni sa odnosom prema toj vrsti međunarodnog prava, ni sa istorijskim činjenicama. To je njihova politička agenda. Što je? Koriste oni koji hoće na taj način da operu svoju sramnu ulogu zato što su oni naš narod ubijali, zato što su oni nama državu uništavali, zato što su posejali mržnju među ljudima ovde i sad, kao da im je bilo malo, pokušavaju ponovo tu mržnju da rasplamsaju, da trajno unište odnose među ljudima i u Bosni i Hercegovini, između različitih naroda, ali i ne samo tu, nego u čitavom našem regionu. Što oni to rade, to vam je jasno. To vam je jasno što oni to rade. A što su nepogrešivo uvek nalazili najgore sluge ovde, među nama negde, da te njihove reči ne samo ponavljaju, nego da onako sa sladostrašćem još razrađuju, ubeđeni da će na taj način da postignu nešto dobro za sebe. Jer to je bukvalno na tom nivou. Za onog koji te užasne stvari izgovara na račun svoje zemlje i svog naroda, njemu lično da nešto bude dobro da mu donese. Pa jesu političari iz partija bivšeg režima i javno govorili o tome. Raduju se što će u maju mesecu da budu ovako teške teme, zbog čega? To su sami objasnili. Njihove reči, ništa ja tu sad ne parafraziram. Zato što će to da bude teško za Vučića. Što će to da bude teško za državu o kojoj Vučić vodi računa. Isto tako rekli da se raduju, dobra je stvar. Kaže, za opoziciju je dobro što će u maju da bude i teška tema, takozvano Kosovo u Savetu Evrope. Pa opet kažu, zašto? Zato što će to da bude teško za Vučića. To će da bude teško za Srbiju koju on vodi računa. I kao da nije bilo dovoljno, još dodali na sve to i zato što će da bude godišnjica stravičnog zločina iz maja meseca prošle godine. Zašto? Kaže, zato što će to da bude teško za Vučića. I je li to onda objašnjenje za sve na ovom svetu? Dakle, najgore, najstrašnije što možeš da poželiš svojem narodu, svojoj državi, svaku moguću nesreću da prizivaš kao da je za tebe lično premija. Zašto? Zato što se nadaš da ćeš na taj način ili pomoću toga da naneseš štetu ili bar otežaš maksimalno čoveku kog politički ne možeš da pobediš. I to vam je sva pamet. Kako tumačite to što je iz Crne Gore najavljeno da će ta država podržati rezoluciju o Srebrenici? Uzburkalo je to političku javnost ovde u Srbiji, a kao da tamo ne shvataju i tamo su, evo, isto govorili o stradanjima Srba. Mnogi rođaci, evo, Crnogoraca, Srba, kako god, su postradali baš u tom periodu. Naravno je to ljude uznemirilo i ne samo zbog toga što u Crnoj Gori veliki broj Srba također živi, minimum jedna trećina ukupnog stanovništva, mada sve ćemo to da vidimo kada budu objavili one njihove rezultate popisa, precizno kako to bude trebalo da se uradi već, ali tiče se tih ljudi. A tiče se i onih koji se ne izjašnjavaju kao Srbi, možda. Ali znaju. Upravo tako. Ali znaju šta to znači. I koliko to veliku štetu pravi za sve. Bukvalno za sve. Jer vi ne možete sada da odvojite i kažete, e, ovo će da napravi problem samo ovoj partiji ili političaru koji se meni ne dopada. To razara odnose među ljudima. I samo vam malo pameti treba, one prave, realne razboritosti, da zaključite, to ništa dobro ne donosi ni Srbima, ali ni Bošnjacima, ni Crnogorcima, ako hoćete, nikome. Jer šta ćete dobro da napravite time što će ljudi ponovo da se gledaju ispod oka, da budu nezadovoljni, da kažu, pa ne možemo mi onda da živimo više ovako jedni sa drugima, jer ako ovo jedni drugima radimo, onda bolje da ide svako na svoju stranu. Jel to hoćete da postignete? A valjda bi cilj trebalo da bude potpuno suprotno. Šta je radila politika koju sad napadaju, videli ste, iz svih mogućih i nemogućih uglova, bez ikakvog smisla i rezona.
Politika predsednika Aleksandra Vučića svih ovih godina gradila mostove među ljudima, činila da ljudi jedni sa drugima žive dobro, kao dobri prijatelji, kao dobre komšije. Starala se o svakom čoveku. I nikada nije pitao, ajde da vidimo koje su nacionalnosti ljudi u ovoj ili onoj opštini, nego se trudila da obezbedi nešto dobro svima. Da dobar put ima čovek koji živi i u Tutinu i u Novom Pazaru, kao i čovek koji živi u Čačku ili u Valjevu. I radila za ljude ne samo u Srbiji celoj, kako god se izjašnjavali lično, nego i u Republici Srpskoj svuda i u Federaciji BiH takođe svuda. Jer ta politika obezbedila, ako ćemo da pričamo o tome sada, i vakcine za sve u regionu i nije ni pitala ko za koga kako glasa i kakav je nacionalni sastav ni u Severnoj Makedoniji, ni u Crnoj Gori, ni u Bosni i Hercegovini, gde god hoćete. Dakle, to je ono što znači budućnost, što znači da ljudi imaju neku perspektivu, da žive zajedno, da sarađuju, da pričamo o onome što nas veže i da radimo na nečemu što je važno svima. A ne da nas oni propali političari, propali zato što su nesposobni, što nisu u stanju da nešto obezbede narodu, običnom čoveku, bilo kom. Da nas večito guraju samo u prošlost i da onda teraju ljude da žive u nečemu što je potpuno destruktivno osjećanje i samo u problemima koji ih okreću jedne protiv drugih. Šta misle što ovi u političkom Sarajevu insistiraju na tome da samo izazivaju omraze, da stalno kidišu na Aleksandra Vučića i na Srbiju danas? Zato što nisu u stanju da urade ništa za svoje ljude na prvo mesto. I onda će ti ljudi da ih pitaju, čekaj, a šta je sa investicijama ovde, što meni ne raste plata, a gde je meni put? I nemoj da mi pričaš da je to nemoguće, jer ja vidim da je moguće. Ja vidim da Srbija sve to ima. Iz godine u godinu to tamo lepo ide i napreduje. Pitaće ljudi šta je s nama ovde. E, da ne bi odgovarali na takva pitanja, onda se bave ovim. I nalaze, kao što ste videli, dobru podršku među onima koji su im uvek bili glavni pokrovitelji i glavni sponzori na međunarodnom planu. Pa imate tako sad paradoks da jedna Nemačka daje sebi za pravo da optuži bilo koga, ali bukvalno bilo koga, za nešto poput genocida. Jer postoji veća ironija. Užasnija. Nemačka koja je u crno zavila ceo svet i mnogi u Evropi. Pitanje sad ko sme o tome da govori onako kako jeste i kako zna da jeste i kako bi ga pitao i otac i deda da objasni, izvini, jesi ti sad na strani onih koji su nam ovde zlo napravili. Uništili nam i narode i države na sve strane. E vidite, jedna mala Srbija danas sme o tome da govori. I sme tome da se suprotstavi. Na način koji je bio potpuno nezamisliv. Za sve. I to je sad njihov suštinski ključni problem. Što ne samo da su naleteli na otpor, nego je taj otpor očigledno pokazao neke rezultate, pa ste videli da su morali da menjaju svoje planove, da neka izjašnjavanja i glasanja koje su već na sva zvona najavili, pomeraju, kako bi sad, kažu, napravili malo šire konsultacije i pokušali da sebi obezbede onu vrstu ishoda za koju smatraju da će da bude siguran. I samo to da smo napravili, a nije to samo, ali samo to da smo napravili, mogu ljudi da budu sa razlogom ponosni na svoju državu danas, čoveka koji je vodi i na tu vrstu otpora koju smo pokazali. To je pokazatelj da ćemo uvek visoko da držimo glavu i da ćemo da se borimo za sebe i svoje, ne pitajući ko se nalazi sa druge strane, jer, kako to i reče predsednik Srbije, mnogo nam je važnije od tog ko se nalazi s druge strane, koliko je on silan i moćan, koliko je veliko i nama važno ovo što branimo. Ali takva se politika napada iz dela javnosti i evo sad vraćam se na početak emisije, ali analitičari naklonjeni opoziciji navode da je nemoguće da dan posle posete kineskog predsednika predsednik Vučić odlazi na proslavu Dana Evrope, da prima američkog ambasadora. Kažu da to nigde ne nailazi na poštovanje, jer kako ocenjuju, nemoguće je, na primer, evo, da se prvo potpisuje, ne znam, zajednička izjava, zapravo izjava o zajedničkoj budućnosti sa Kinom, a da se onda govori kako Srbija ide u Evropsku uniju. Sad kako vi to? To je njima nemoguće. To je njima nemoguće zato što taj njihov nivo shvatanja politike, on je uvek bio tako tragično plitak. I onda to što ne razumeju, a nije im dovoljno čak ni kad svojim očima vide da je itekako moguće. Njima nije dovoljno da prihvate da može itekako. A mi možemo da budemo samo ponosni što smo pokazali da je itekako moguće ne samo voditi takvu politiku koja znači slobodu, koja znači suverenost, koja znači brigu o samo našim interesima u svakom trenutku. Bez želje da se dodvoravamo bilo kome. Baš to nećemo. Mi nikad nismo izigravali
ekskluzivno prijatelje samo ovoj ili onoj strani, nego svima govorili vrlo pošteno. Mi hoćemo najbolje odnose sa svima u skladu sa našim interesima. I to onda razumeju svi. I kad takvu politiku vodite, onda možete da napravite ne samo velike stvari, nego istorijski velike i značajne stvari. Da li možete da zamislite bilo koga drugog? Nema veze šta vam priča i kakvu politiku zvanično zagovara. Ali bilo koga da je u stanju da obezbedi ovaj nivo odnosa kakav mi imamo sa Kinom danas. Dakle, istorijski vrhunac, maksimum odnosa između dve države, ali ako hoćete između dva naroda, i svi znaju da je ustanovljen pre svega ličnim poverenjem i poštovanjem koje su izgradili lideri Srbije i Kine. Dakle, bez ličnog zauzimanja predsednika Vučića i predsednika Sija s druge strane, to ne bi bilo moguće. I nikoga ne možete da zamislite umjesto predsednika Srbije na tom mestu da tako nešto postigne. I svi znaju da je to istina. A mi, ne samo da smo utvrdili strateško sveobuhvatno partnerstvo, to smo uradili još tokom prethodne posete predsednika Kine, kad niko nije mogao da veruje da će da dođe u Srbiju. A pogledajte sada, gde se nalazimo 8 godina kasnije. Dolazi predsednik Kine, šta god vi mislili i pričali, jedan od najvećih lidera na planeti celoj. Kako god da gledate i merite, u posetu Evropi, obići će ukupno 3 države, jedna od te 3 da bude Srbija. I tom prilikom da podignemo nivo odnosa na još viši nivo od sveobuhvatnog strateškog partnerstva, to je ta zajednička budućnost. Dakle, takav rezultat možete da napravite kad vodite tu svoju politiku, jer to znači da tu politiku i drugi poštuju, uvažavaju je i hoće kroz nju da sarađuje. I onda tu naravno kaže predsednik Srbije da smo zahvalni Kini što je uvek vodila računa o našoj zemlji, poštovala je naš suverenitet i integritet i što je uvek govorila i postupala tako da je Kosovo i Metohija Srbija. I za nas isto poštovanje važi i uvek mogu na to da računaju. Mi princip politike jedne Kine poštujemo i za nas je Tajvan uvek Kina. I onda od onih koji ne smiju tako nešto ni da pomisle, a kamo li da kažu javno, onda čujete pa jao to ne može, pa vidiš da može. I te kako može. Kad imaš samopoštovanje, kad imaš kičmu i kad si u stanju da se za svoje boriš. Kao što i te kako možeš onda i sutradan da se sretneš i sa liderima iz Evrope, ali bilo kojim drugim, i da vidiš da takođe poštovanje za tvoju državu i oni pokazuju. Veoma zadovoljni što imamo i tu visoko razvijene odnose, naravno u skladu sa onim što je njihova politika. Nema tu dilema. Kažu da je to izraz teritorijalnih pretenzija Kine i Srbije. Dakle, to je moglo da se pročita u Washington Postu, na primjer, ta izjava predsednika Vučića da je Kosovo Srbija, da je Tajvan Kina. Pa to kažu Ujedinjene nacije. Jel to znači da Washington Post ili kogod hoćete ima problem sa onim što su temeljni principi UN-a? Se zalažu za ukidanje povelje ili potpuno ukidanje međunarodnog prava i da se uvede princip važi samo ono što te novine objave ili što neko s njihove strane kaže. Neće to ići tako. Ti isti, pošto ste pomenuli Ukrajinu malopre, će da kažu, i to će da kažu s pravom, da je, kada je reč o toj državi, pitanje teritorijalnog integriteta svetinja. Mi smo sa tim saglasni. To je i naša politika. Ali ćemo uvijek da dodamo. Ali to ne važi samo tu. To važi za sve. To važi i za nas. To važi i za Srbiju. E to znači imati principijalnu politiku. A ja sad, naravno, što je svako to da pokuša na svoj način da negde prikaže, to negde očekujete, pogotovo kad je reč o ovim velikima, pošto njima je jedino pravilo ono što je njihov interes. Nego kako se niko od tih navodno zabrinutih ne seti Francuski, pošto je predsednik Kine u Francuskoj bio, pa nešto nisu pojurili da kažu da je to loše, da je to pokazatelj pretenzije ili bilo čega drugog. Ali i na to ste negde navikli. Znate kako se ponašaju svi, naše je samo da to dobro razumemo i da uvek vodimo račun onome što je za nas važno, to je naš interes. Oni to rade u skladu sa svojim, mi ćemo da se borimo i da branimo naše. A što ćete ovde da uvek da imate neke kojima je poslednja rupa nasvirali naš interes, jer su uvek gledali svoj lični, pa onda vas i ne čudi što ćete takvih da uvek vidite kako se zalažu za tuđi interes. I što nikad neće da budu na strani svoje države i svog naroda. Nego naprotiv, uvek da se trude da budu na strani onog drugog. Pa kad se Aleksandar Vučić bori protiv rezolucije UN-u, oni ne kažu ne, to je rezolucija odlična. A nas da napadaju, kažu amoralno je da se tome suprotstavljaš. Stvarno. Amoralno je da čuvaš mir. Amoralno je da čuvaš odnose između Srba i Bošnjaka. Nije nego. Neće biti da je to tako. Da čuvaš, ako hoćete, i Dejtonski mirovni sporazum, koji je po svojoj prirodi mirovni. A naša je obaveza da ga čuvamo, jer valjda je mir neka vrednost koja je važnija od
nečih ličnih ambicija, želje da se dočepa vlasti u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, ne znam gde, i da strpa sebi još paru džepova, jer ono što je strpao Nomad, uspeo je da potroši. Ajmo sad kad smo kod toga, evo, kod izbora i kod tih nekih o kojima pričate, jasno je da govorite o poziciji, o bivšem režimu. Da se pozabavimo, dakle, malo i tom unutrašnjom politikom, jer evo, za nepunih mesec dana su lokalni izbori. Spominjali smo, dakle, opoziciju i tokom emisije. Interesantno je da vaši politički protivnici navode da im je sumnjivo to što, kako kažu, što je vlast suviše lako pristala na promenu izbornih uslova, odnosno na zahtev, konkretno govore u vezi sa prebivalištima, i da vam upravo, kako sami navode, zbog toga ne veruju. Sad, kako to tumačite? Pa kao pokazatelj njihove raskošne pameti i političke mudrosti, kao i uvek. Vidite, oni traže nešto. I kada im date to što traže, oni kažu, a pa to je nešto sumnjivo. Jer šta možete tu samo da se nasmejete, da nije priča dalje poprilično ozbiljna i loša, loša zato što su tim lažima vređali ljude, vređali sopstveni narod ponovo. Ima to veze i sa Republikom Srpskom, jer se sećate da im je prva izmišljotina bila, izgubili su beogradske izbore, o tome su govorili krajem prošle godine, navodno zbog toga što je nekih 40.000 fantoma iz Republike Srpske došlo da glasa u Beogradu i njima uzelo pobedu. Dakle, užasnu stvar. Govorili na taj način, takođe uništavali odnose među ljudima, a napadali svoj narod, sobstveni narod, koji samo živi sa one strane reke Drine. I niste to mogli da im objasnite. Ali govorili im ljudi. Nemojte da pričate gluposti, sami znate. Imali ste sve te biračke spiskove u rukama, imali ste svoje ljude na biračkim mestima, koliko god ste hteli, bilo ih je 8 puta više nego naših predstavnika. I znate sve. I znate da nijedan glas sigurno nije sporan. Pričate to, ne razmišljate o posledicama. Ali evo, je li poenta priče da li se neko preselio, pa da li taj može da glasa na mestu na kom sada živi, vama to smeta. Predložite zakon, usvojit ćemo vam zakon, i ako smatramo da je potpuno besmislen, da će samo da dovede do toga da nekim ljudima život otežate, zagorčate, neko se negde preselio, a ti sad kažeš, e, ne možeš ti tu da glasaš, nego moraš da glasaš tamo odakle si došao, ako je to bilo u prethodnih 11 meseci. I baš ih briga da li neko sad mora 200-300 km da putuje, ako hoće da glasa, njih to ne zanima. Ali evo, koliko god bilo besmisleno, spremni smo bili čak i na to, samo da vide da nikakav problem nemamo sa tim, da su laži pričali sve vreme i oni sami znali da su lagali, ali da se to istera na čistac. Evo vidite. Problem što ste pristali, ne vi lično, nego vlast, naravno, suviše lako, kako kažu, na to. Trebalo je više da se bunimo, da bi oni bili sigurni da to nama nešto ne odgovara. Mi smo rekli da nama savršeno odgovara. Savršeno nam odgovara, jer nisu oni izgubili zbog toga. Oni su izgubili zato što ih narod neće. Ljudi ne mogu očima da ih gledaju više. Zbog svega ovoga o čemu pričamo i sada, i zbog toga, neće ljudi, one koji lažu, druge optužuju za sopstveni neuspeh, za sopstvenu nesposobnost, koji hoće čak i da zabrane čoveku da mu se ime pojavi na izbornom materijalu, na biračkom listiću, jer čak ni to ime ne mogu da pobede. O predsedniku Srbije pričam, naravno. Neće one koji su u stanju da, kao čopor besnih pasa, kidišu na instituciji, da tamo razbijaju, da ne razmišljaju da li će neko da strada, da li će nekoga da povrede. Zašto? Jer na taj način peru sebe od svih laži koje su iznosili svojim biračima. Neće one koji ih u oči gledaju i lažu, navodno ne valjaju im izbori, ne priznaju ni ništa, pa onda priznaju ko bele lale, uđu svi u Skupštinu. Ali svi. Jednog niste videli da je odbio da primi mandat. Uzmu tamo i mandate i pare i kancelarije i sve. I onda im dođu ti isti i kažu, a ne, ne, ne valjaju izbori, mi i dalje sa tim nismo saglasni. Stvarno, šta onda radiš u toj Skupštini? Šta onda radiš sa svim parama koje uzimaš tamo? Jesi ti onda saučesnik u krađi? Ili te ipak malo s vremena na vreme bude sramota, jer će neko da te pita koga ti praviš ludim. Ali onda im opet ne valjaju izbori, pa kažu, imamo mi zahteve, nadajući se da neće da budu prihvaćeni, budu im prihvaćeno sve, onda kažu, to je nešto sumnjivo. Pa onda lažu ljude i kažu, e, ovi će da izađu, ovi neće da izađu. Pa svi će da izađu. Svi. Znači, ljudi, da vas ne bi lagali, svi oni idu na izbore. Samo negde pokušavaju da se malo zaklone, unapred pripreme alibi zašto će da izgube tamo gde su dobili istraživanja i merenja, da će da budu potučeni do nogu. Da, ali tu, evo, govorite... Ali svi izlaze. Pa jeste videli da izlaze svi zajedno, na jednoj gomili. Ovi koji su se zaklinjali da su veći Rusi od samog Putina, izlaze zajedno sa onima koji kažu da Putin treba da ide na robiju, da Rusi treba da se uvedu sankcije, koji kažu da pevaju ono slava Ukrajini svaki dan, ali na sve to još dodatno kažu i da je Kosovo nezavisno, na sve to još dodatno kažu da su Srbi počinili genocid,
koji kažu da treba da nam se uvedu sankcije zato što oni nisu pobedili. Dakle, sve ono najekstremnije što ste mogli da zamislite uvek da je potpuno anacionalno, građanističko, drugosrbijansko, kako oni to nazivaju. Sa svim tim ljudima oni lepo zajedno idu da budu na istoj listi, da vode istu politiku. Koju je to takvu? Tako je kaže, treba da se donese rezolucija o Srebrenici, treba Kosovo da bude član Saveta Evrope i čega god hoće. I sa njima će zajedno da idu. Sa ovim zelenima, sa pokretom slobodnih građana, sa Ligom, sa ovim Brkovićem koji kad vidi srpsku trobojku kao biku da pokažete crvenu krpu. On to mora odmah da sruši, da počupa. E, sa njima će ovi da idu zajedno i da vode onu politiku, pošto su to pre svega u Novom Sadu napravili tu jednu zajedničku listu. Dinka Gruhonjić, jel tako? To je ono. Da se malo rasrbi Vojvodina jer je previše postrbljena za njegov ukus, da se srpske crkve pretvore u pabove, u mesta za skvot i tako. E, to će da bude njihova zajednička politika. Ali opet tvrde ti koji izlaze na izbore u Novom Sadu, a ne izlaze na izbore u Beogradu, da će ove promene izbornog zakona da dovedu do toga da naprednjaci kažu kad pobede, kako sami kaže, evo na primjer iz stranke Dragana Đilasa, kad pobede onda će naprednjaci da, dakle, unapred kažu ko će biti pobednik tih izbora, a onda navode da će naprednjaci da kažu pa evo, mi smo postupili po svemu što je opozicija tražila, kad pobede i pokradu izbore ponovo, kako oni navode, reći će, evo, ovo je dokaz da nas narod hoće, zato što smo izašli u susret svim zahtevima opozicije. Dakle, to važi za Beograd. Ali opet, s druge strane, evo, vi ste rekli, izlaze na izbore u Novom Sadu, to izgleda ne važi za Novi Sad. Sad kako to je posebna planeta, to nije na istoj planeti kao Beograd. Tamo su potpuno drugačiji izborni uslovi. Pa gluposti i besmislice, naravno. Zanimljivo. Zato što ima tu nekoliko faktora koji su, da kažem, u igri u isto vreme. To što se oni napadaju međusobno, to je zato što je među njima sada obračun za to ko će da bude glavni gazda. Znači imate i toga. Imate njihov rivalitet. Ovamo Đilas navikao da kontroliše sve, a ovi neki sad, vidite, pokušavaju da se otrgnu tu kontroli i da sebi izgrade mesto glavnog lidera među svim tim liderima, a ima ih 30-ak, čini mi se, u ovom trenutku, ne zna se ko je od koga veći. Znači, imate i to. Pa zbog toga ide njihovo međusobno prepucavanje. Ovi što kažu, hoće da izađu na izbore u Beogradu, a inače izlaze svi svuda, ali u Beogradu ovi kažu jedni mi hoćemo, ovi drugi kaže mi nećemo. Ovi što izlaze kažu ko ne izađe na izbore, taj radi za Vučića. Jel tako? A ovi što su rekli da neće da izađu, oni, kao što ste sad naveli, kažu ne, ko izlazi, on radi za Vučića, jer će na taj način da mu da legitimitet. I onda dođe on samo da se smete dok ih slušate tako, pritom da se zapitate, a zamislite samo na što bi ličila Srbija ili bilo koje mesto u njoj. I Beograd, i Novi Sad, i Niš, bilo koje opštine. Na što bi ličila da oni, takvi, ko rogovi u vreći, budu negde na vlasti zajedno? Da li bi jednu odluku mogli da donesu? Da li bi mogli oko bilo čega da se slože, osim naravno oko pljačke, što im je uvek bilo glavni vezivni element uz njihovu tradicionalnu već do kosti ukorenjenu mržnju prema jednom čoveku i politici koju on vodi. Ali ti koji su u stanju da se posvađaju po 5 puta dnevno oko potpuno različitih stvari, da vam oni negde nešto rade zajedno, jasno vam je od toga ne bi ostao ni kamen na kamenu. E sad, dok se oni tako napadaju, međusobno vi kažu, a izdali ste proglas, ovi drugi ne, vi ste rešili da sve predate režimu ruke. Da li ćemo mi da kažemo sutra za rezultate izbora, ostvareni su u skladu sa vašim željama i potpuno po onome što ste vi sami hteli, tražili i dobili? Hoćemo. Evo to vam kažem unapred. Kakav god taj rezultat bio, jer mi smo uvek govorili, rezultat mora da poštuje svako. I uvek bili prvi koji će da priznaju, ako negde neko drugi pobedi, nikad to nismo pravili problem, to znaju svi. Ali s druge strane ne damo da neko ukrade narodnu volju, da ukradu glasove ljudima što pokušavaju sa ovim lažima i pričom. Tako da taj rezultat će morati da poštuje svako. Kakav god on bio, bit će u skladu sa onim što su njihovi uslovi, odnosno njihovi zahtevi, koji su im ispunjeni svi. Pa da li će onda moći da traže ponovo sebi neki alibi, neko obrazloženje, ako budu poraženi, teško. A šta oni očekuju, to vidite ovim njihovim tabloidima. Kad se tu prepucavaju, međusobno kažu, evo imamo istraživanje, očekujemo u Beogradu da imamo 10 mandata manje nego u decembru. E, svaka čast, ako vam je to projektovani cilj, to je odličan rezultat. Ne treba niko da poceni bilo koji glas i bilo kakav rezultat, ali nećete moći posle da lažete da vam je neko nešto uskratio. Narodnu volju će morati da poštuje svako. A samo ljudi nek se zapitaju, da li oni koji govore da mi treba da budemo osuđeni za navodni genocid,
Da li oni koji govore da treba Kosovo takozvano da ide u međunarodne institucije, da li oni koji govore da treba da nam se uvedu sankcije ili da nam se ukida suverenitet u potpunosti. Da li to, takvu politiku, treba da vode tako što će da se nalaze na čelu bilo kog grada, bilo koje opštine u ovoj zemlji? I na što bi to onda ličilo? I samo tome ljudi da razmišljaju, bit će im jasno zašto 2. juna nisu samo još jedni lokalni izbori. Tek neki od mnogih. Ovo su veoma važni izbori na kojima se donosi odluka i o tome kakvu ćemo politiku da vodimo, hoće li sutra neko da se bori za ovu državu i ovaj narod kao što to radimo danas i kakvu ćemo budućnost da imamo i kroz odnose sa komšijama, ali kako će da nam i ljudi žive, da nam dalje rastu i plate i penzije, da imamo dalje i nove dobre puteve, dobre pruge, nove kliničke centre i sve ono što smo već pokazali da umemo. O tome će da se odlučuje 2. juna. I tu je, mislim, potpuno jasno kakav izbor postoji. Ako hoćete prošlost, sukobe i ove što se svađaju sami sa sobom po 5 puta dnevno, imate ih pa birajte i onako su svi isti i svi idu zajedno. Ako hoćete slobodnu zemlju koja vodi računa o svojoj budućnosti i koja brine za svakog čoveka, ali bukvalno svakog čoveka, to znači samo glas za listu Srbija sutra, odnosno onu politiku koju predvodi Aleksandar Vučić i tu greške nema. Izborna lista koja nosi ime predsednika Srbije, ta je jedna jedina koja tu politiku predstavlja. Hvala gospodine Orliću, završili smo, došli smo zapravo do kraja emisije.